Tinky Winky. Bivši. Lala. Vidi, ja. Zdravo. Si. Zdravo. Alo. Zdravo. Zdravo, zdravo. Zdravo, ja sam Jerry. Dođite da upoznate moju mamu. Zdravo, zdravo. Zdravo, ja sam Jerry. Dođite da upoznate moju mamu. Moja mama je doktor. Iako ste bolesni, moja mama će vam pomoći. Zdravo, ili idemo, mama? Ne još. Sedi malo tu da mama završi posao. Moja mama je lekar. Kada se ne osjećate dobro, prvo morate da odete kod moje mame. Moja mama je posebna. Ona može da pomogne ljudima da se osjećaju bolje. Ovo je potrebno moje mami da pogleda uši i grlo. Hoćeš li da tebe pregledam? Hoću. Ajde da pogledamo. Pustit ću svetlo u tvoje malo uho da vidim da li je crveno. Ako su uši bolesne, mogu da budu veoma crvene. A onda mi prepišemo lek da ga izlečimo. Ovo je u redu. Kada dođu deca i kada im nije dobro, da li znaš šta još pregledamo? Obavezno pregledamo grlo, da vidimo da li je grlo bolesno. Da ti pokažem. Okreni se prema meni i pogledaj me. Kaži a i glavu podigni gore. A. To je dobra devojčica. O, izgleda mi zdravo. I još to obavezno uradimo. Pregledamo ovim specijalnim aparatom. Znam, to znam. Možeš li? Tako. I ono što treba da uradiš je da jako duneš. Odlično. Hajde još jednom. Fino. Ovo znači da su tvoja pluća zdrava, jer možeš jako da duneš. To je vrlo dobro. Ajde, mama, da mi pregledaš i stomačić. Dobro, hajde da proverimo tvoj stomačić. Podigni me. Ajde gore. Tako, lezi. Poslušat ću prvo pluća, da čujem kako dišeš. To je to. Sad me slušaj. Veliki uzdah. Sad. Lepo, polako. Ponovo. Ponovo. Još. Još jednom. Moja mama mi pregleda pluća. Ona ima stetoskop. I sluša šta se događa u mom stomačiću. Okej, hoćemo li sad da pregledamo stomačić? Šta možemo da napipamo ovde? Neki doručak? Ili šta si jela za ručak? Mislim da tvom stomačiću nedostaje jedna šolja čaja. Ostalo je sve u najboljem redu. Hoćemo li kući na čaj? Da, hoćemo. Ja volim svoju mamu i volim da dođem kod nje na posao. Papa, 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 papa. Drugari! Potražite album i sličice sa vašim omiljenim junacima. Dok sakupljate sličice, učestvujte u čarobnoj nagradnoj igri. Teletabisi, tvoji novi drugari.
Od sada u prodaji. Deksiko. Jednoga dana u Teletabilendu bilo je vreme za Tabi kašicu. Tabi kašica, Tabi kašica, Po je bila veoma gladna. veoma gladna. Tabi kašica, Tabi kašica, oj. Tabi kašica, Tabi kašica, Tabi kašica, Tabi kašica. Po najviše voli Tabi kašicu. Tabi kašica, Tabi kašica. Po je otišla da uzme još. Po voli Tabi kašicu. Još, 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 još. Tabi kašica. Tabi kašica, Tabi kašica. Po najviše voli Tabi kašicu. Po voli Tabi kašicu. Još, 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 još. Po je otišla da uzme još. Tabi kašica, Tabi kašica. Tabi kašica. Po zaista najviše voli Tabi kašicu. Voli Tabi kašicu. Aha. Da. Aha. Još, još, još. Još. Tabi kašica, Tabi kašica. Tabi kašica.
bi kašica. O, draga Po, boli tabi kašica stomačić? Ponekad ako teletabisi pojedu puno tabi kašice i pojedu je brzo, hoće da boli tabi kašica stomačić. Tabi kašica stomačić. Po? La la. Tabi kašica stomačić. Pa tabi kašica stomačić. Dođi, Po. Dođi. Izvoli, Po. Tabi kašica stomačić, tabi kašica stomačić, boli kašica stomačić, tabi kašica stomačić, stomačić, boli stomačić. La la la, tabi kašica stomačić, boli kašica stomačić, stomačić, boli stomačić. Nema više. Nema više tabi kašica stomačić. Nema više. Nema više, nema više. Svaki bebavić pomažu da ozdravi. A Bongo kaže, budi jak kao bata i jedi dobro kao tata. Bongo, multivitaminski. Izlazi vam kvarijes, ups, karijes. Gde je Bongo? U svim apotekama. Deca zaslužuju najbolje.
tabi papa, vreme je za tabi papa, vreme je za tabi papa. Papa, Tinky Winky. Papa. Papa, Dipsy. Papa. Papa, Lala. Papa. Papa, Po. Ne. Papa, Tinky Winky. Papa. Papa, Dipsy. Papa. Papa, Lala. Papa, Po. Sunce polako zalazi i mesec ga sada menja. Teletubbiesi vam kažu doviđenja.